Dobroveče svima. Pa šta reći, kad ne iskoristite šanse, onda jednostavno ne možete da pobedite. Ja sam to rekao i protiv Rada, jednostavno ja znam da mi ćemo svakoj ekipi napraviti 2, 3, 4, 5, nebitno, koliko 100% šansi, ali ja ne znam koliko nama treba šansi da bi postigli pogodak. Čak nisam ni voleo što ćemo imati, iskreno da budem igrača, više sam voleo da je bila egal utakmica, ali eto, Brežančić je napravio ta dva faula sa leđa i bio je isključen i umesto da posle toga imamo još jednu veću mirnoću i da još više napadamo, mi jesmo napadali, ali definitivno ta neka naša realizacija nikako da dođe do izražaja. Jednostavno promašujemo nešto što ne smemo, prođemo u golmana, udarimo spoljni deo mreže s 5 metara glavom, šutiramo u golmana, pogađamo prečke stative, ali lopta neće da uđe u gol. Jednostavno, da bi ušla u gol, isto to mora da se zasluži. Mi to danas nismo zaslužili. Čukarički se sjajno branio. Imao je Srnić, mogu da nas kazni u tom nekom desetak minuta pre kraja utakmice. I ja sam se toga isto pribojavao, pogotovo kad je Srnić prešao da igra po centrali. Znači, jako je brz, nezgodan, sjajan igrač. I to je veliki minus za Crvenu zvezdu. Crvena zvezda izgubi takva dva igrača poput Stojkovića i poput Srnića i da oni danas igraju Čukaričkom umjesto da igraju Crvene zvezde. Ali šta da se radi, to je jednostavno fudbal. Moji igrači, ne mogu kažem da nisu hteli, ali jednostavno nisu mogli da postignu taj pogodak. Uzeli smo taj jedan bod. Čestitam mom kolegi i ekipi Čukaričkog na fer i korektnoj igri, na osvojenom bodu, a mi moramo se okrećemo ka sljedećoj utakmici i definitivno naša najveća boljka je realizacija. Hvala. Dobro, ja bih voleo da moji igrači, naravno, mi ne radimo to tako na treningu, ali oni u datom trenutku daju svoj maksimum. Ja bih volao da imam, ja sam zadovoljan sa mojim igračima, ali bih volao da možda malo imaju više koriste taj prostor, da se još bolje kreću bez lopte, da jednostavno kad vide prostor, dubinu, da hoće da utrče problem. Imamo te, nama je nastao taj veliki problem tu u sredini terena, tu ga dosta imamo, imamo problem u sredini terena, imamo problem malo u toj realizaciji, ali jednostavno Bosančić jednu utakmicu odigra fenomenalno, pa onda ima uspona i padova. Sigurno to treba mnogo bolje, lepo ste primetili, ne kažem. Moramo više da se krećemo bez lopte, moramo da budemo mnogo agresivniji, moramo mnogo više da koristimo tu dubinu, moramo da pokažemo mnogo veću želju nego što smo pokazali danas za pobedom. Jednostavno, opet kažem, imperativ jeste ta titula. Veliki je pritisak na mojim igračima, ali oni su igrači Crvene zvezde. Mene ne zanima što je pritisak. Jednostavno, kad igraš u Crvenoj zvezdi, ti moraš da se nosiš sa tim i moraš da pokažeš mnogo veću želju za pobedom nego nas. Ne mogu da kažem da nisu ni danas hteli, oni su hteli, ali jednostavno napravili smo mi danas, da kažemo, 3, 4, 5, 100% šansi, ali jednostavno promašimo nešto što je nemoguće. Protiv Rada, zašto smo pobedili? Zato smo ove prve dve šanse dali. Mi danas smo prvo povreme, Pečnik je promašio 200% šanse glavom, bukvalno sa 2 metra. Posle toga Rakić glavom sa 5 metra, predriva golmana, spoljni deo mreže. Da je bilo jedna lopta od te ušla, ko zna kakav bi rezultat na kraju bilo, možda bi sad bilo prišli drugačije, ali u pravu ste da mora Crvena zvezda mnogo bolje da igra i mnogo više se kreće, da bude agresivnija i ono što je najbitnije da popravi efikasnost, ali ono što kaže Milo je, slažem se sa njim. Ja bi isto volio da kao trener Crvene zvezde ili nebitno, kad sam bio trener Napretka iz Kruševca ili Proletera ili Vožoca, jako je lepo imati jedan tim i to je privilegija. I svaka čast i Miloju i njegovom gazdi i ekipi Čukarišu što oni mogu da drže jedan tim 2-3 godine zajedno. Jednostavno, bukvalno se znaju kako stane bočno, znači će ta dubinska lopta, ako stane, ako je okrenut leđima, tu ide povratna, da se koristi prostor. Jednostavno, sve to je jako teško na brzinu napraviti, ali ne treba kukati. To je to šta je. Idemo dalje. Jednostavno, mi želimo da igramo što bolje i ja se nadam da ćemo ova tri kola uspjeti da pobijemo sve tri utakmice, ima još tri utakmice da se igra do kraja i vidjet ćemo na kraju što će biti. Pritisak igrati u Crvenoj zvezdi. Da, neko može se nositi tim pritiskom ili ne, ne znam, ja jednostavno i ono protiv Rada kad smo pričali, ja prvi nisam neki ljubitelj tih nekih dugih lopti kod mene na treningu, kad oni rade, mi bukvalno igramo igru iz dva dodira. I znači, bukvalno igrač koji da dugu loptu mora da uradi 10 sklekova. Znači, bukvalno ja sve to što im ne damo, oni jednostavno kad uđe neki pritisak, kad vide da možda ne mogu, onda oni počne da igraju neku svoju igru koju su možda igrali nekim ranijim klubima pre nego što su došli u Crvenu zvezdu. Jako je teško promeniti njihovu glavu samo za 2-3 meseca, ali to je što je. Jednostavno, idemo dalje. Hvala. Da, to su moji igrači, za mene su moji igrači uvek najbolji. Ja znam
da oni mogu mnogo više i znam da imaju kvalitet, ali opet kažem, nije sad da ja pričam javno o svemu tome, sačekat ćemo se završiti prvenstvo pa ćemo onda opet sjesti popričati. Ja im dalje verujem i siguran sam da oni mogu mnogo bolje. Hvala. Miljane, neko bude prvo hvala kod tebe su nekako. Pa što se tiče te realizacije, bukvalno posljednje dve nedelje, znači bukvalno posle svakog treninga ostajemo po pola sata i Rakić i Despotović i Luka Jović i radimo na te realizacije jednostavno i radili smo i sad i u petak i u četvrtak i u sredu, znači jednostavno ja pokušam to da popravim, ali jednostavno kad lopta neće u go, onda neće. Prosto, pa dobro, ja više mislim da je to neko na jednom psihološkom planu, jer jednostavno, baš to kažete, Rakić je posle te šanse kada je promašio bukvalno bio u blede, ono što se kaže i odsečen bio. Znači jednostavno to je sve psiha, sve glava. Znači jednostavno ja eto kad odigram sa njima nožni tenis, dajem prije danas sam rekao ja, pa pokažem želju neverovatnu da pobedim u tom nožnom tenisu. Ne dam da me pobedi. Jednostavno to tražim i od njih kad uđe u utakmicu da ne dozvoli protivniku da ga pobedi, da ga napadne, da pokaže neverovatnu agresiju, da taj gol, da pokaže tu glad za golom. Ali jednostavno oni kad promaše šanse, onda jednostavno kad uđe neki strah u njih i da izgube to neko samopouzdanje i onda, što se kaže, ne da se krije od lopte, ali onda kao da ne vole da uđu opet u šansu jer imaju neki, ja tako steknem u se kao da se uplaše da ne mogu da ju goji. Jednostavno Rakić je danas onu šansu koju ima sa, bukvalno sa 3 metra glavom, golman je ostao na liniji, centar šut fenomenalan. Bilo gde da je udari sa strane, to je go, ali on opet, nažalost, šuter u sred golmana i posle toga obilazi golmana, prazan gol, on šuter u spoljni deo mreže i onda jednostavno kad takve šanse promašiš, onda izgubiš, onda uđe malo strah, izgubiš samopouzdanje, jer jednostavno ovo je Crvena zvezda oni moraju da znaju kad dođu ovde da moraju da zaborave te klubove gde su ranije igrali, da od 4 utakmice je dovoljno samo 2 da pobede i 2 da izgube da budu zadovoljni. Ovde od 4 utakmice može da pobedi sve 4. Nerešen rezultat je ravan porazu i mora postoji velika glad i želja za pobedu. Dušan,